Dan je u grad, noć u selu. Tako je, dobili smo i taj deo, jedan deo mehanizacije je radio tamo, jedan deo je radio u gradu, pomerali smo mehanizaciju. Ali su vaši ljudi sve organizovali? Da, zavisno od toga gde je bila kritičnija situacija, imali smo i podizvođače, dakle, te tri firme koje su i šumsko gazdinstvo koje je radilo Dojkince i taj potez gore, Jelovicu i Rosomač. I sve je bilo prohodno i moglo je da se funkcioniš i niko nije imao velike primetbe, osim, kažem, onih koji bi želili da to bude kao ove kancelarije, što je u tim zimskim uslovima nemoguće. Stigli smo do svakog sela, čak na kraju stigli i do Cerevdela, koji je bio vrlo, vrlo problematičan, pokušavali smo... Sinja glava je bila. Pa nismo, da, tamo smo stigli, ali je Cerevdel bio najproblematičniji, tako da su i tamo ljudi iz mesnih zajednica bili zadovoljni, bili u stalnoj komunikaciji. Za uslovi, za vreme, za zimu, kakva je bila, mislim da su putevi bili dobri. Govorili smo i znalo se da je potreban dodatni oprez, zimska oprema, tako da svi koji su to ispoštovali, prilagodili brzinu vožnje, nisu imali nekih problema. A na kraju ja sam u jednom trenutku i rekao, mi smo poslali jedno saopštenje za medije da se izbjegava upotreba automobila. A kad izađete na ulicu, vi vidite da ima automobila, pa ima bicikla, pa ima motora, dakle po onom ledu na minus 20 vi vozite bicikl, ne razumem, ali dobro, bilo i toga. Tako da, eto, bitno je da nije bilo većih problema, taj period je prošao. Saobraćaj nije bio negde u prekidu. Ne, ne, ne. E sad, postoji... Mogu da vam kažem da sam očekivao da situacija bude još gore i još teža u najavama, kad smo razgovarali u decembru o zimskoj službi, najave su bile da će zima biti hladna sa puno snega i ja sam najavio da može da bude dosta problema i očekivao veće probleme nego li što smo imali. Ovo je za takvu zimu, takve uslove ispalo dobro.